A nema milicija? Nema. Oj, druže. Ćiru mora da izvede. Alo. Ćiru je dao karton kod tog udara. Alo. Evo, gledajte koliko je gledalaca, koliko gledalaca. Gledan je bilo po 500.000 gledalaca, po 10, po 100 gledalaca. Evo, gledam utakmicu. Fudbaleri Radničkog ne žele da izađu na teren jer nema policije na stadionu. Ne, nema 150 čoveka da je igra sa svima.